Kako bila večeri kod Ljaksarionovića? A i ti si bila srećom? Šta je s tom, čoče? Šta kao ne znaš šta mu je? Pa ceca. Ne mogu da veram da ideš na romantično putovanje sa njom. Znaš, ona je otišla sa tatom. Odnosno, sa Pavlom otišla je u Veneciju. Ali ti nešto znači ime Anastasija Benčić? Istine i laži. Sutra u 21.00.